Setili se ovi iz konkurencije, iz propalih Zvezdi Granda i projekta koji je godinama uništavao mlade ljude u Srbiji, kao i u celom regionu, kao i kulturu celog regiona. Setili se sad, pre nas, evo, objavljaju tamo neka Ana Bekuta i ne znam, Snežana Đurišić, poznate po ovom uticaju na odluke žirija koje nisu u skladu sa željama publike ili mogućnostima kandidata, da zakažu neke audicije za takozvane Grand zvezde ili Zvezde Granda. A moram da vas razočaram da hype zvezde idu jako, idu u velikom broju i znate gde je najveća razlika? Mi ćemo da pustimo samo publiku da glasa, a ni jedan član žirija nećete biti vi, niti Đorđe David, koji je godinama svašta radio sa učesnicama, a znamo sve šta su pričale. Toga kod nas, gospodo, nema i zato će narod da se opredeli u celom regionu za hype zvezde. Kako se vi osjećate večeras? Kako su emocije? Savršeno. Volim što sam ovdje, što bi rekli ljudi. Hvala vam na pozivu, stvarno mi je ovo jedna divna noć, puna emocija, lepih sećanja na čoveka koga svi volimo i obožavamo, koji je ostavio veliki trag u našoj narodnoj muzici, velikog druga, prijatelja, jednog srdačnog, toplog čoveka, duhovitog. Rođeni smo na isti dan, 6. septembra, dobro, malo godine gore dole, ali smo se odlično razumeli i puno sam poštovanja za njega kao pevača, jer što godine više prolaze, sve više shvataš da to više niko tako ne radi, niti peva, niti snima takve pesme, kao što je to radio on. Zaista svaka čast porodici Šaulić što su rešili da ova noć bude ovakva kakva jeste i da ovo sećanje na Šabana potraje i u narednim godinama. Divno je što su ovu noć napravili, zaista moram da kažem hvala što nas je okupio. Evo, nekako mogli smo da primetimo da su stvarno emocije onako baš velike i mnogi su i zaplakali i vaše kolege su rekle da su imale i veliku tremu. Da li ste vi imali tremu i da li su vas prepoznali? Nisam, ja sam njega osjećala tu negde kao da je bio s nama ove noći i kao da je govorio ajde Anči, tako je, tako treba. Mislim da mi je i on bio od velike pomoći večeras. Ja verujem u takve stvari, ne znam, možda vi ne verujete, ali ja verujem da su svi oni tu negde oko nas. Ja moram da vas pitam, u jednom trenutku je na video bimu išao video gde su Šaban i gospodin Mrkonjić, čini mi se na Krčedinu bili. Kako ste vi podneli? Koliko juče sam gledala taj snimak. I baš Zoran Lajić bio sa njima, svirao harmoniku. Divno jedno. Ja te stvari gledam s pozitivne strane. Hvala im što su bili sa nama, što su naše živote učinili lepšim i uvek me veže jedno lepo sećanje i za Šabana i za Milutina, jer je to stvarno tako i bilo. Koliko vam fali danas? Pa sad o tome nećemo. Ajmo dalje. Da li postoji neko od mlađih kolega koga možda možemo nazvati njegovim naslednikom? Mi smo tu pričali sa raznim... Pa ne znam da li postoji. Vrlo je blizu Darko,
to moram da kažem, vrlo peva na te njegove pesme na takav način i to je taj stil, žanr. Vreme će pokazati, naravno, nismo mi tu da sudimo. Vrlo interesantno to što ste rekli da ste delili taj rođendan, taj jedan poseban dan, baš dan u godini. Mene baš zanima da li ste nekad proslavili taj dan zajedno, kako to izgleda sa njim? Bilo je pokušaja, ali to se nije desilo. Slavit ćemo na nebu. Evo, pitali smo i vaše kolege, da li ste i vi izabrali da otpevate pesme koje najviše volite? Apsolutno, ja sam birala te pesme, ali ih nikad nisam pevala. Mislim, osim Zašto našu ljubav brane, Ti si lek za moju dušu, tu pesmu je Milutin mnogo voleo, ali i Žal i ovu Lančić mali nisam nikada javno izvodila i nadam se da će njih dvojica biti zadovoljni interpretaciji. Ana, nikada niste otpevali vaš duet Crveno sunce, ako se ne varam. Da li ćete nekada otpevati taj duet sa nekim? Možda to tu zapostavili? Jesam, u pravu se, zapostavila sam tu pesmu i zapostavili smo je nas dvoje dok je Šaban bio tu među nama, ali je postojala ta želja da je snimimo i Rade Vučković kao autor te pesme, ali vreme koje dolazi će verovatno pokazati da ta pesma zaslužuje da bude mnogo slušanija, bez obzira na našu aktivnost. Vi ste samo jednom izveli u Grandu i to je... Jest, samo jednom smo izveli. Žao mi je što to nije bilo više puta. Hvala vam. Hvala vama.